Ciao, mai kroničarmi. Idemo na drugi deo samog videa veze sa Vladom Matovićem. Pre svega samo hoću da vam poželim lep vikend. Ovaj video čim budem završila, sada je ne mislim negde oko 10 sati, tako nešto, pošto mi ne radi sat. Dok ga ne popravim. Kao što vidite, po meni onako sveža sam i ustala sam. Onako baš u raspoloženju da vam eto, opet nastavim celokupnu emociju koju sam tada osjećala i naravno da nastavim tamo gde sam stala. Rekla sam vam da će ovaj drugi deo biti možda malo teži. Teži, to jest, za mene tada emocionalno teži, jako, jako, jako teži, zato što ja sam zaista, kao što znate, bila sa njim 3 godine i 3 godine nakon toga patila. Nažalost, ja sam takva osoba i koja je do sad već spoznala i kakva sam i jednostavno i koliko sam hipersenzitivna i koliko jednostavno patim za voljenim osobom, da li to bio, da kažem, i dečko i nešto u toj sferi, da ne kažem vernik, tako i, to je bivši vernik, tako i na neki način i naravno za nekim članom svoje porodice. Sve ste imali kod mene kao na dlanu, tako da ćete imati i sad. No, počnemo priču. Zaustavili smo se, ja mislim, u trenutku kada dolazi do Vladinog i mog prvog raskida. Ovako, ja sam rekla da, inače, problem kod nas u vezi je uglavnom bio kako se zove, inače, moj posao. No, to se svelo na minimum i samim tim oni žele, mislim, zaista žele najbolje za mene u smislu da, eto, da se manem tog tolikog posla, ja se izvinjavam ako se čuju deca iza, da se manem tog posla koliko god bude mogla i jednostavno da mi započnemo taj svoj neki život eto, na naš način i da jednostavno krenemo da radimo to što najviše volimo, kako on, tako i ja, ali to morate da shvatite, to je bilo zaista pre skoro 10, nije da čuje 10, Bože sad čuje, ali pre Boga mi 11, 12 godina prvi raskid. Da. I prvi raskid se dešava tako što, totalna glupost neka. Ja sam otišla na sastanak sa svojim dede timom na Adu Ciganliju. Naravno, to je bio i moj gazda, to jest vlasnik, većinski vlasnik celog dede tima. Dede tim, kao što sam rekla, predstavljao je teatro, tadašnje Sine Musovu, Blue Water River. Znači, na svim mestima otprilike na kojima sam ja vodila igračice i bila, da kažem, šef. Da, šef. Jer ja, pored toga svega što sam radila, znači, mogla sam sebe lepo napraviti raspored kojim danima ja želim da radim, ja sam na sve to mesečno imala mesečnu platu. Tako da, mogu da kažem, eto, da sam i tekako fino zarađivala, jer sam prestala taj neki Blaywatch period, kada su me već primetili i krenula, eto, da upadam, to jest upao to ceo taj tim i počela da radim sa njih. Imali smo nekakav sastanak, Vlada je došla tu da me iznenadi, međutim ja tokom sastanka nisam, naravno došla je sa svojim ocem, i ja tokom sastanka nisam mogla da, on mi je slao poruke, dođi, dođi, dođi na piće, dođi na piće, sam rekla, evo, ne mogu da dođem u trenutku kada se to, naravno imam sastanak sa svojim nadređenima ili kako već, ne znam, sam što je postavila telefon ravno, ali o, kapiram da jesam. Tako da, on se tu naljutio. Ne znam da li mogu reći s pravom, ali na neki način trebala sam prići i van tog sastanka da se naravno pozdravim sa njim, da se pozdravim sa njegovim ocem.
progreška, zato što naravno to nisam smela uraditi, jer naravno njihov otac je čovjek ko, pre svega i on, i njegov otac je čovjek prema kom treba imati poštovanje. Ali dobro, njegov otac je skontao da sam ja na sastanku, međutim to je vladu jako razljutilo, tako da on se samo pokupio i otišao. Nakon toga ja njemu šaljem poruke, nakon toga ja krećem, rekao zašto to tako, zašto to sve. On da li meni odgovorio neku malo, neku bezobraznu poruku, u smislu, mislim, je zaslužila sam na neki način, zato što da, ono, kao nisi došla da se pozdraviš ili tako nešto. I onda samim tim počinje ta, tu prekidamo. Da, verovali ili ne, tu prekidamo. I sećam se da je bio početak juna. To jest, sredine juna, tačno kada smo završili, tačno kada je prošlo godinu dana. I to je za mene bio pakao. Ja sam narednih mjesec dana svog života, naravno ja kada patim, patim, mislim, kada se osjećam jako loše i kada eventualno tako na neki način ja sam to gotovo, to je bilo za mene smak sveta, to je milo bilo za mene, kako ja sad, kako to je nemoguće, zašto neće da mi se javi, zašto mi ne odgovara na poruke, zašto ovo, zašto ono. Zaista sam bila onako i naporna i naravno plakala sam svih mjesec dana i to skoro neprestano. Tadašnja moja najbolja drugarica Adrijana je bila uz mene najviše i jednostavno mogu da kažem da sam za mjesec dana, verovali ili ne, neko ima kada se nervira da jede previše, ko ima thumbs up, ko nema thumbs down ili kako već. Ili nek napiše dole u komentaru, a ja imam kada se nerviram da ne mogu ništa da stavim u svoj kljun, to jest da ne mogu ništa jesti i da ne mogu da uopšte pojmim o tome, jer tada počinje inače između ostalog ta moja pojačana anksioznost. To vam je taj tu bol između koji me je dovodio do gušenja, koji me je dovodio do povraćanja. Tada u tom periodu imala sam, da kažem, onako možda 67-8 kilo, onako imalo me i gabaritna sam bila u odnosu na, eto, na primjer sad, sad imam možda 56 kila, kilograma na 175. Tada sam, verovali ili ne, za mjesec dana smršala 10 kilograma. Ne da čak i više, možda čak i više, ali ono. Jednostavno ja po 3 do 4 dana zaista ništa nisam jela, nisam bila svesna ošte da prolaze tako dani. Jako je mogu da spavam po 12 sati, ja sam spavala po 3 sata, samo sam gledala da ustanem i odmah mi kreće ta anksioznost, taj napad, taj napad, taj napad. Ja to nisam mogla da podnesem, da izdržim i onda jednostavno samo popijem kafu, Nes i bukvalno sam, ali bukvalno bila navučena na Nes i na Gorana. Nije sponzorica, naravno video Gorana je. I onda jednostavno trening, pa onda posle treninga Andrijana gde ćemo, šta ćemo, da li ćemo ovde, naravno ona je bila sve vreme uz mene, vozila sam dosta rolera, išla sam kao manijak, sećam se od tadašnjeg od Ade Ciganlije do skroz sadašnjeg hotela Jugoslavija, pa još jednom, pa još jednom. Zaista sam bila onako samo da izbacim, međutim to nije, to jednostavno meni nije nikako, nikako, nikako tada pomoglo, jer to je bio to jedan od meni tada, do tada najvećih gubitaka, da kažem, voljene osobe i ta bol tu, ta anksioznost je postajala sve jača, to moram da kažem. I da bi me Andrijana pitala jedan dan, ono kao, ej, jesi doručkovala? Ja kao, da, jesam. Sve, ne, popila sam kafu. Pa pitala, kaže, pa kad si jela, jesi jela sinoć? Ja rekao, ma ne, pre sinoć sam rekao, radila tu i tu. Da, radila sam između ostalog i na freestyleru. Pored toga što sam radila u DD timu, iako to naravno nije bilo dozvoljeno, jer sam naravno, to su dve suparničke, da kažem, kuće, ili ti dva suparničke firme, ali ja sam sebi u tom periodu davala za pravo svašta, ono, zato što sam zaista bila
iskreno. Tako da, ne, sam se zadnja pristavila i sve u svemu, Andrejana provali da sam ja zadnji put jela tipa pre 3 dana. Kaže, ideš sad odmah da jedeš. I kada mi, na primjer, eto, odemo negdje da jedemo u neki restoran ili bilo šta, kaže, šta god želiš da jedeš, šta god želiš da na neki način da, ono, bilo šta, samo stavi nešto da jedeš, molim te, jer ona bi provalila po meni da ja počinjem da, onako, ono, i mršavim i sve, ono, u početku to 2-3 kilo se nije ni primjećivalo, ali već od 5 pa na plus se i tekako primjećivalo, postala sam sve ravnija i ravnija, užao struku, ali naravno, da kažem, dupe i noge su ostali. No, to je totalno nebitno u cijeloj ovoj priči, sve ono što je bitno jeste da ja odlazim u restoran, na primjer, evo, i hrana stoji ispred mene, jedem ja nju, jede na mene. I naravno ja to opet sve nakon tog svog nagona, odem, nagona, znači ljudi koji pate od anksioznosti, od anksioznih napada, i te kako me razumeju, i te kako znaju kako je to. I od tada ja eto već godinama patim, ne patim, nego imam problema sa tim, nekada jače, nekada manje, ali to se mijenjalo godinama, nekada uopšte nisam imala, ali to je već drugi video, to o tome neću govoriti. Ali kažem, ljudi koji znaju sve o tome, koji su imali problema ili imaju problema sa tim, oni i te kako imaju taj nagon za gušenje, što sam ja imala naravno u prethodnom realitiju, u trojici i u dvojici gdje sam pala u nesvest. I imate nagon za povraćanje. Dovodite do tog bukvalno stadijuma za povraćanje. Tada Andrejana je videla da je zaista stvar ozbiljna. Nakon nekog perioda, to je mislim možda prošlo čak i 15-20 dana, ja sam non stop džuskala, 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 wow, koliko si smršala, wow, super, onda sam išla i solarijom, sasvim onako, sve sam želala da bude onako kao super se osjećam, super sam, onako ekstra izgledam i tako dalje. To je bio taj period kada sam ja naglo smršala i svi su bili kao wow, kako si crna, kako si smršala, kako si se zategla, a još sam ja i trenirala tal, pa su one pločice videle, to možete vidjeti na nekim slikama na Facebooku, pogotovo na jednoj slici gdje sam nosila 3 brusa, ono, zato što nisam imala grudi, totalno su mi spali grudi zbog samog mršavljenja i topić. To je bilo katastrofalno, onako, počelo mi se baš onako ocrtavati, iako i onako imam ovaj izraženo ovu jawline ili ti vilicu kao muškarac, i onda kada upadneš kroz ovako, to je bilo o. Tako da, eto da počinje priča, krunička se drogira. Kako da ako nagle smršala, nego se drogira, jel te? E pa, dragi moji, da Bog da se vi drogirali kako sam se ja tada drogirala. Vi svi što to mislite. Tako da, Andrijana je vidjela da je to zaista prešlo onako sve granice. Mogu da kažem da mi je tada i tekako bila potrebna psihijatrijska pomoć. I ja se toga ne libim i ne libim se toga da jednostavno ljudi koji pate od svega toga i od gubitka voljene osobe i svega toga, da moraju da posete stručno lice i da ne biste otišli u sunovrat kao što sam ja otišla, jer samim tim što ja nisam jela i pretvarala sebe doslovce, znači sa 68 kila na 58, pa onda i krenuši niže, krenuši u anoreksiju za mene tada, jer mene mama tad kad videla, tu su ove kosti, to je bilo, pogotovo što naravno sam bila onako ravna, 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 i sam struk, to je nešto bilo neverovatno. Čak su i noge počeli, iako sam ja dosta trenirala i to sve opet i one da mršave, jer mišićna masa se hrani proteinom, a ja sam se hranila guaranom i ne skafom. Tako da meni nije, meni ja se nisam libila da možda potražim savet, ne stručnu pomoć tada. I onda su mi oni rekli, ti ljudi, psiholog, da kažem u jednu ruku psiholog, ne psihijatar. Psihijatar je na neki način jedan drugačiji oblik, naravno, doktora, gdje imate zaista velike probleme kao što sam ja imala gubitkom svoga oca i gdje sam zaista posjetila psihijatra.
I taj psiholog mi je rekao, kad god osjetiš baš tako to, jer je ona primetila zaista kod mene to, taj gubitak prebra, pa to, mislim, kako hodajući kostur, znači katastrofa. Ona je meni rekla da slobodno popijem nešto za usmirenje ili nešto najminimalnije, da bi mi se dijafragma spustila i da je to tako. I samim tim, nakon mjesec i možda 10 dana, naravno plačući, dozivajući uvek Vladimira, tako što sam ga zvala u 4 ujutru i ne znam ja šta, prva greška, nemojte to raditi, jer ako je neko završio sa vama, ako ga želite nazad, nemojte jednostavno ga na taj način uznemiravati, jer verovatno je, naravno, sa razlogom je završio sa vama, tako da, tu počinje i dalje ta agonija sa tim, sa plesom, sa organizacijom, sa ovim, sa onim. Iako sam ja toko što se tiče posla bila tačna, 300%, ali moje stanje ovde je bilo katastrofalno. Tako da sam poslušala savjet psihologa, da. I uvek kada sam osetila tu težinu, baš ono da dođe do gušenja, uzimala sam minimalan lek za smirenje i iako su to već tada govorili, on kao ne, mada ja to nisam uopšte ni smatrao, samo ukoliko to meni bude bolje. I zaista mi je bilo bolje u smislu tih napada, da sam se smirila, da mogu najnormalnije da dišem i po, verujte, da mogu normalno da jedem. Tako da, taj period je bio jako koban, kako za moje psihičko, tako za moje fizičko stanje. Prestala sam da pijem energetska pića jer su me ona dovodila samo do još goreg, do još gore tahikardije u smislu lupanja srca i još oči su mi bile ovakve. Znači, ništa sam zujala, samo sam gledala da provodim nekako vremena samo kako bih to sve zaboravila, kako bi to, mislim, zaboravila. Ne, to u mozgu tako brzo se ne radi, ali dobro, možda kod nekog da. I samim tim sam jednostavno počela sam, eto, vratila sam se malo ishrani, vratila sam se, ali opet treniranje, opet ta neka, da kažem, praznina, ne neka, nego ogromna praznina kao podrum i nakon toga, nakon dosta tog, za mene tih mjesec dana bilo čitava je večnost, nakon toga dolazi naše pomirenje. Ja mislim da sam išla za Čačak ili ne, pardon, bio je Fun Fest, tu sam organizovala devojke, tu sam ga prvi put videla posle ne znam koliko, mjeseci po dana, da, i tu sam ga videla i tu je meni tek onda bilo wow, ono kao. Ali i nakon toga smo se mi dogovorili da se vidimo ovako. Meni je to bilo kao wow. Naravno, Adriana je bila srećna zbog mene zbog toga i ono, u smislu, ako treba, naravno treba da popričate najnormalnije, nisi postupila kako treba, tako da ja vam sve pričam samo da jednostavno shvatite moje greške. Znači, ovo nisu, ja ne osuđujem nikako Vladu. Shvatite moje greške jer iz mojih grešaka, evo vidite šta može da proizađe, to je šta može da se desi sve. Mojih grešaka tada. Naravno, znam te greško, sama sam te napravila. Ono kao, ali naravno nije bila ni prva kaplja, kaplja neće biti ni poslednja, u smislu ne tog, ali nekog, onako neke možda sad sitnije stvari, jer godinama dosta naučite, godinama se na neki način onako napravite nekakvu distancu, nekakvih negativnih ljudi i toga svega, tako da i negativnih dešavanja, drugačiji vam je mindset ili samo shvatanje svega toga i života i situacija i iskustava koje ste prošli. I mi smo se pomirili, to je trajalo opet još nekih 2, 3, 4 meseca, 5, pa opet dolazilo do burnih reakcija. A zašto? Da, gde si ti bio tada? Gde si ti bio tada? Aha, a ko je ovo što ti pisala? I onda kreće opet moje bolesno, ljubomorno ludilo, opet greška, ko zna koja, znači,
oni bi spoznali, ali mi nismo tada bili zajedno, ali sve jedno, ja sam opet po tim prepiskama videla da su samo bile prepiske, naravno nikako viđanje, niti bilo šta, ja sam ga tu napadala. Ako ne, ono, bude se sjajno bajno, 3-4 dana i onda kreće 5. dan, ono, jedino za što sam se hvatala jeste bilo to, i, mislim, ono, otprilike, ili, na primjer, ne znam, nije zaboravi da mi, ako kažem, kupi mi u Meku to i to, zaboravi da mi kupi nešto, ja tu, na primjer, aha, nisi mislio na mene, jer upravo to sve, ono, ranije što se dešavalo, ja još više preuveličam. I zaista sam postala nesnošljiva, zaista, i to je trajalo jako dugo, nakon čega... To je Blaž, to je moja ljubav, koji se igra sa decom. Tako da, sve u svemu, hoću da vam kažem da jednostavno, nemojte biti napor, nemojte biti krunička iz tog perioda, nemojte tražiti dlaku jajetu, nemojte, iako sam se imala ovako otvoreno, ono, ja ležim u igre igrice, ja sam u glavi, ja mogu u glavi teorije zavere, odmah, aha, može, znaš, ono, bacimo kod ali igre igrice, mislim, bože, sačuvaj, majko, rođena, znači, to je totalna, ono, moja glava postala totalna, ono, Pandorina kutija, znači, ne daj bože, ono, i u jednom periodu kada je njemu zaista prekardašio, rekao daj bre, dosta bre, devojko bre, koji ti je više, znaš, on, počeo sam mnogo negativno da utiče na njega, da je čak i on s neke strane dobio to i bukvalno sam na neki način isklanjao, tako da, ne, ono, bili smo sve zono, ajde kao, vidjet ćemo se, ono, da provedem ja, on je rekao kao da provede kao dan, dva kod sebe kući, kao ja ću ostati kod sebe i ja sam onda joj, pa kako će on bez mene, pa kako će bez njega, pa... Lako ćete, druže, lako ćete, ono, mislim, ja vam sad govorim ovako, tako što sam prešla, jer jednostavno, kao što sam rekla, postoje mnogo veći problemi, od toga. I tako je došao taj period kada smo se ponovo na neki način malo više odvojili, razvijesvinao se srvime ovaj prst, gde mi je ovaj piercing koji je zarastao preko to jest koža je prešla preko njega, to jest nije ni bitno. Sve u svemu, dolazi period kada se više i više vremena provodimo onako odvojeno i gde ja osjećam već jaz, gde opet mene počinje ta ogromna sama, da kažem, i depresija. Samo da kažem i tuga i sve to što se desilo i anksioznost, jer to već prelazi u... Prestala sam čak i da radim toliko koliko sam radila. Prestala sam čak i neke stvari, onako, ono, totalno sam bila bezvoljna i ja koja sam onako... Ono... I onda sam, mogu reći, na neki način da bih opet ublažila te simptome koje sam imala, moram vam priznati, ali počela sam zloupotrebljavati lekove za smirenje. Tako što sam, naravno, opet će biti tu komentara, ono, kao ona je pukla, ona je ovako, ona je onako, ne znam, ja čitala sam neke te vaše komentare, da sam bipolarna ili ne znam ja šta sve. Ok, ljudi, svi prođite, idite, hodajte mojim stopama i budite u mojim cipelama, kako kaže Eminem, pa ćemo onda vidjeti gde biste vi bili, a gde bi ja bila. Dobro je da sam iole normalna posle svega ovoga što sam proživjela u životu za svoje 33 godine i zaista se zahvalam Bogu da sam iole pri čistoj svesti i zdravoj pameti, iako naravno ja se možda na društvenim mrežama kao što je na primjer Instagram možda drugačije predstavljam i možda mislite da sam i totalno drugačija, ali onaj ko i ovaj kopča i ovaj kapira o sve što pričam, će se pronaći. Tako da očigledno će ovo morati i u treći deo da stavim, jer vidim da je već 24. minut. No nebitno, stvorio se, kažem, taj jaz među nama i stvorilo se to sve nešto što ja nisam želala. Počela sam, kažem, da zloupotrebljavam lekove za smirenje, kako bih ublažila tu bol, kako bih bol, jer to je ljudi zaista nesnosno, to je, i naravno da ne bih više prelazila u anoreksiju, moja majka i otac su to bili jako zabrinuti za mene, ja sam videla da
Ja sam pokušavala da što manje odlazim za čačak, da me ne bi gledali takvu, jer svaki moj razgovor sa mojom majkom ili, dobro, sa tatom se više pridržavala, suzdržavala, se završavao plačem i samim tim nju sam nervirala i kidala, a i ona me ona zvala milion puta dnevno, ona me nervirala i onda sam joj odbijala poziv, što s druge strane novac ću dobiti, da. Što s druge strane, nikamo ne ide u prilogu, tako da nervirati svoje bližnje zbog svog psihičkog stanja koje je u tom trenutku za mene bilo bezizlazno, jednostavno nije vredno, ni malo. Tako da mogu da kažem da sam to radila da bih se osjećala bolje i ja sam se osjećala bolje, ali opet to je samo prikrivanje trenutnog bola, to je samo prikrivanje i to je samo jedna velika farsa vezana za sve. Tako da farsa u smislu da, prestaćete ovde, ali tu i ne znam ni ja, to će se opet vratiti i to je to. Dolazi do našeg drugog raskida, kada zaista mislim opet takođe ja postajem nesnosiva. Ha, šta sam sad ja lupila? Nepodnošljiva i zaista postajem previše naporna. Sjećam se da je tada vlada počela da radi sa ša, pozdrav za brata ša, da je odlazio zajedno sa Cvijom, sa Rastom, sa Reljom, kako već, ne mogu da se setim tačno tog redosleda i događaja, da su odlazili kod njega na gajbu ili kod njega na stan i kod njega u studio. I to je meni još više ono, jao, ko je tu u studiju, jao, sigurno su ribe. Pa onda ja kad okrenem, ono, kao, gde si, že, u studiju, onda čuvam tamo crekanje nekako i gotovo već u meni u glavi da sam ja, ono, već ona tu. Jer je on tada već postajao da bude popularan i, naravno, po tim prethodnim svim prepiskama vidim da mu neke devojke koje su kasnije radile za mene kao igračice i plesačice, da su mi tekako pisale, tako da, ono, da, jednostavno, nije mi prijavo ni malo od toga, ni malo vezano za bilo šta što se dešavalo, ali ko sam ja da kažem, mislim, ne, ko sam ja, moramo sagledati obe strane, meni ne prija, ja sam previše naporna i previše bolesna u tom trenutku, jer ja tada gubim zaista razum, jer ja sam iskazana ono što je moje, moje je, ne može da bude. I praveći slike u glavi, praveći priče u glavi, praveći na osnovu svega toga, dopisivanja, tra-la-la, tra-la-la i nekih ostavljanja brojeva od nekih, tako, bivših ili sadašnjih još uvijek plesačica. Ja već ludim i jednostavno postajem posesivno, mislim i ostala, naravno, posesivna i ljubomorna i sve ono što ne treba da budete da biste zadržali čoveka koga volite pored sebe i da biste jednostavno prekinuli tu agoniju i ukoliko želite da to izbegnete, molim vas, nemojte raditi greške koje sam ja radila u ovom drugom periodu do drugog raskida. Znači, mi smo imali ukupno tri raskida i bukvalno su se svodili skoro na godinu dana, tako da je to sve izgledalo ono pakao za mene, a pakao tek sledi u smislu nekih drugih stvari da naravno opet ja vama opet još jednom ponavljam, govorim se ovo da se naučite na ne da se ne učite da se naučite iz mojih grešaka, jer to je toliko bilo teško i to je toliko bio stresan period, da je to strašno. Mi opet raskidamo i ja, dobro, malo blaže podnosim taj raskid, je, jel te, ja sam već prošla kroz to. Ali ovaj put raskidamo iz neke druge situacije. Mislim, opet, naravno, zato što sam naporna i zato što sam ljubomorna i zato što sam posesivna i zato što sam bolesna u glavu tada bila i zato što sam, ono,
i zapostavljala svoj posao i onda, mislim, ne, što se tiče rasporeda i svega toga i svega, to sam radila perfektno, ali ja kao ja nisam bila sposobna da izađem na binu i da se smejem i da džuskam i da budem cool, a ako sam ovde, totalni shit, tako da, nisam mogla da se pretvaram, nisam mogla u tom periodu zaista da funkcionišem, ni približno najbolje, tako da, dolazi do drugog raskida, ali tu ja već naslućujem nešto da se dešava. Tako da, dobijam tu opet žensku intuiciju, ali ovaj put me zaista ta ženska intuicija nije prevarila. Ovaj put sam zaista bila u pravu i ovaj put sam na neki način pogodila o čemu se radilo. Ja se izvinjavam što sam ovako opet odužila malo više, napravit ću i treći deo ukoliko budete želeli da gledate, naravno da ostanete uz kronjičku, da naučite nešto iz mojih grešaka, jer ja vama inače snimam sve ove moje događaje iz života da bi vi naučili iz mojih grešaka, da bi vi jednostavno stavili prst na čelo i pitali se, aha, mislim, kapiram ja, to isto su meni pričali uči iz tuđih grešaka, ali sve dok ne pređete to na svojoj koži, to, mislim, barem u mom slučaju, ja sam dupljevan i ja to dok 50 puta ne udarim glavom o zid, ja zaista, se ne zaustavljam, ili dok jednostavno ne klikne to u meni da jednostavno to, ne možemo dalje, ne. Ali tada i dalje postojala ta neka moja vera i postojala to nešto što neki način je, da kažem, iskra te neke nade koja će govoriti o tome da ćemo opet možda nastaviti, ali nakon tog problema nazovi koja sam nakon drugog raskida i osjetila da će biti, a i osjećaj me nije prevario. Tako da, ukoliko budete želeli da gledate part 3, zaista, ja se izvinjam, ovo vam ne snimam toliko dugo da bih vam, eto, kao, gledaj 1, gledaj 2, gledaj 3, ne. Nego jednostavno da bih vam dočarala svaki taj tip i emocije i greške i svega onoga što ne bi trebali da radite i način na koji sam se ja osjećala, način na koji to ne treba da se osjećate, način na koji to može da utiče na druge ljude i način na koji to može da utiče na vaše bližnje. A to je ono što je, ja mislim, najbitnije. Tako da, i naravno način na koji sve to može da utiče na vas, na vaše psihičko i na vaše fizičko zdravlje. Tako da, vidimo se u trećem delu, 30, već treći minut skoro i ukoliko budete želeli da pratite, ostanite ubrzo. Treći deo za 2 dana. Ljubav vas hrvniću puno i budite pametni i budite sve ono što ja tada nisam bila, ok? Ljubim vas još jednom i ostanite uz moj kanal. Ćao!